ali ono, vjeruju u to. Je li Magera ono zemljaša? Ne znam. Meko put nikad ne znaš. Da, meko put. Poslije sam gledao, čekaj, mislim da ima izraz muško ložnik. Da, htio sam reći muško ložnik, ja. Muško ložnik. To je kao sinonim za gej, šta? Muško ložnik. Ja ne znam, šta, kakav gej? Homoseksualac, to. Šta? Je, kad kažeš sinonim. Homoseksualac, je li to muško ili je žensko? Da, to je isto ko, ne znam, znaš... Ozmijem te pitam. Kao biseksualac. Pa valjda osoba ljudskog roda, homo. Ne, kako kažeš kad je muškarac... Šta je homo erectus, ako ima, pa, ima potrebu da stavlja svoju nečistoću u tuđe mjesto gdje izlazi nečistoća. Kako? Homoseksualac. Moja čistoća... On može... je homoseksualac. Da. A kako kažeš za ženu... Ne, nemoj penis na čistoću zvati, ali... On... to je čisto, pusti to. Ne znam, isto, isto, valjda, homoseksualac, samo se ono, nešto. Možemo raspravljati, ali penis bude čista, ga opereš, ono. Znači, ti ne pereš ruke poslije, kad obaviš malu nuždu. Pa ne znam, kako. Pa sad reci, čisto ili nečisto? Pa ne, pišak je mi bude nečisti, pa ne, veze sa penisom. Penis bude čista, pišaka bude, znaš ono. I onda on je čist. Da. Pa ne pišaš po rukama. Ako znak imaš dobru tehniku, stari moj bude, a za, sa guzicom... Čekaj, samo malo. Tehnika kakav god da je moraš brisati. Sad kad sam nategla, taka emisija. A kad nisam ideš, te, nisam kad te nategla. Na, naravno ne, mi nis, ali kad... Mi nećeš. Ali kad odeš na WC, i ako je to čisto, pa ne pišaš ti se po rukama, onda imaš problema, nego držiš to nešto i... Po, držiš ovo. Da, evo, sad je. Jel opereš ruke ili opereš? Bilo bi lijepo da ga tako držim, ali pravo jemo ti te dva dana. Ja, sad se izlačim. Izlačiš se, ali opereš ruke ili opereš? Pa ne, pa to moramo pratiti. Perem ruke, pa što pereš, perem ruke prije i nakon jela, što ne znači da sa muhama ih prljam, ono, ne znam, ja, po septičku jamu, da, znaš. Moraš mu oprat ruke. Pa prije jela opereš za to. Ja perem ruke prije pišanja jer ovo treba vata to, znaš. Da, i to kažem to. To je ispravno. To kažem to. To je okej. Da ga ne onečistiš, jel? Pa da. Osim ako ono, znaš, koplješ lic pa onda ga bez ruku. Mora to tehniku već razraditi. Ma to dođe. Ne sad o tome, sad te. Ode sad, daj neke druge goste za te kad te fore. Možemo to poslije. Q&A. Da, poslije emisije.